čuo moje da će u septembru temperatura biti preko 40 stepeni. Čuo? Jer on ja čuo da će padat snijeg. Au, pa ko će čistit snijeg na 40 stepeni? Šta to čitaš, Erane? Logiku. Logiku? A šta je to logika? Evo vidiš, recimo, ili imaš ti kod kuće akvariju? Ima. Eto vidiš, logično je da voliš životinje, jel? Jesu. Ko voli životinje, voli i ljude, je logično. Volim ljude, ja. Dakle, ako voliš ljude, voliš i žene. Volim, kad voli žene. Eto, to je logično. A ja. Dakle, ako voli žene, nisi peder. Pjuški. To je logično. A ja. Eto, vidiš, to ti je logika. A to je logika. To je logika, da. Ma ja sam otišao... Da je ono... Znam. Slušaj, sad, znam, ja sad moram ići na jedno predavanje. Evo, tebi ovo malo prostudiraj, pa se mi malo kasnije vidimo. A, kako ću ti sad uzi? Daj favet, puna. Šta je? To ti ko fol nešto čitaš, a? Ma nije, nego malo vozim tramvaj, znaš. Šta čitaš? Logika, Jarani, logika. Šta čitaš? Šta je to logika? Znao sam. Ne znaš šta je logika? Ja ću ti objasniti. Slušaj. Imaš ti kući akvarij? Nemam. Nemaš kući akvarij? Nemam. No mrš, pedere, jedan pedere, mrš! Znate, ovo treba otvoriti. Lepo ćemo ovu kost zamijeniti. Protezu? Nije dobro. Nije? Zašto nije? Nije vrijeme. Doktore, ne možete ništa mijenjati, molim vas. Uče mi radi ovi lješnjaka. Lješnjaka. Aj, bolje. A uzet ću par komada, je? Uzite par komada, uzite mi lješnjaka. Oće mi lješnjaka. E, može, ali znate šta se... Pravi domaći, je li? Nešto odlakli se lješnjaka. Gospodine. Lešite. Nije na meni da ste petnjam, ali... Zašto ne kažete vašoj rodbini da vam donesu neku lakšu hranu, znate, pošto vi nemate zube, a oni vam šalju lješnjake, mislim. A, doktore, to ste vi pomiješali. Meni rodbina donese čokoladu sa lješnjacima. Ja onu čokoladu, ako mi ono niko dostače, a lješnjake ne pođe. Znaš ti, Hase, šta je najgenijalnija stvar na svijetu? Termoska. To? Ja. Kako? Ču, kako? Odeš ljeti na more, sipaš hladan sok. Ja? Napolj vruće, ti uzmeš gutljaj soka, ono sok hladan. I? Šta i? A zimi? Ja rano odeš na planinu, sipaš vruć čaj. Hoćeš da popiješ čaj vani hladno. Ti čaj, on topao. Šta je to čudno? Šta je čudno? Čuj, šta je čudno? Čudno je, Rane, kako termoska zna kad je ljeto, a kad je zima?
Dobar dan. Dobar dan. Kako se zoveš? Izabela. Iza čega? Boli. Sestro! Brzo, instrumente! Kakve instrumente? Ja ovdje umirem, a tebi je do muzike. Red Bull, a? Nije jarane, nego Pitbull. Jezi, jezi. Gospodin, malo usta otvorite, molim vas. Bliže, bliže. Više, više. Ovako, da. A? Prosti, gospodin, malo vam se osjeti luk iz usta. Prosti. A ja, luk osjetiš, jel de? A 20 ćevapa ne osjetiš. Haso, herane. Da te pitam nešto. Ajde. Bil ti jebao mečku za 200 maraka? Koga? Mečku, medvjednicu. Bije. Sam odakle mi 200 maraka. Šta je, bolan Has? Šta si? Ha? Ma ništa. Šta je? A izgubio psa, nema ga 7 dana, čovječ. Ej... Šta ne daš oglas u nam, ne jebu ga ti, šta? A ja... Kako ću dat kad ne zna čitat? Jesi ti varalice stara? O, druže moj, dođi, dođi. Odi, a? Šta je to? Vidi ovo, puzzle čoveče. Kakve puzzle? Puzzle, mini. Za šest mjeseci sam ti ja ovo napornog rada sastavio. Šta je tu, čudno? Šta je čudno? Jer ane što piše ovdje, 3 do 6 godina. Ja za 6 mjeseci. Sam? Sam. Ne mogu da vjerujem. Šta radi? Jedem jabuke, čovječe. Kako, bolan, jedeš jabuke kad je ovo trešnja? Jaj, muja. Kupio na pijaci.